sebe uvek vidim u njegovim modelima. Moram da ti kažem da sam recimo pre nekoliko godina nešto bila u fazi baš Zvonka Markovića i kupovala sam njegove modele koji su nosivi, elegantni, ekskluzivni i dan danas. Ono što mi je malo nose moje ćerke, a ono što mi je što mi nije malo, nosim i dan danas i uvek mi kažu, u što ti je to dobro? E, to je Zvonko Marković. A on zaista poznaje žensko telo i zna da napravi da žena izgleda lepo i ženstveno, da se isteknu one, da kažem, pozitivne stvari na telu. Ja se nadam da ste vi u ovim svim komadima prepoznali Zvonka Markovića i od početka moje karijere i sada. Elegancija je nešto što da nemate previše nečega, da shvatite šta vam dobro stoji, da se u tome dobro osjećate i da ste obučeni u skladu sa prilikom. Pa da se tako osjeća žena. E sad ona, to može bude i u farmerkama i u nekim... Mislim da elegancija izvire zaista iz onoga što žena nosi u sebi. Elegantno, lepo, ali neupadljivo u tom smislu da... Znate, ono kao vidite na kilometar, nekoliko šljašti i sjeti, tako to, ali onako da bude elegantno, lepo, odmerno, da. Elegancija, znati da odabereš ono što je najbolje za tebe na način na koji to treba da poneseš u prilici u kojoj treba to da obučeš. Znači, ne treba se samo obući sjajno, nego znati da odabereš priliku za nešto što ćeš obući.